Najpre da vam poželim dobar dan, dobrodošli, neka je ovaj početak, na neki način i početak vašeg uspešnog rada u Pirotu. Od vas, gospodine Dukiću, i Rajeta Manića na neki način zavisi kako će radnički igrati ove jeseni i koliko ćemo biti zadovoljni. Hvala vam na lijepim riječima i na dobrodošlici. Ja se nadam da sam došao, siguran da sam došao u jedan fudbalski grad koji zaslužuje čak i po meni neku veću medijsku pažnju. Klub koji ima tradiciju, koji iznedrio dosta dobrih i kvalitetnih igrača. Što se tiče reda, rade, discipline, mislim da će tu, neće biti nikakvih problema. Mislim da i uprava kluba na čelu sa gospodinom Nikolićem je za ovaj mali kratki period kad sam ja ovdje učinila dosta. A što se tiče stručnog štaba i rada, mislim da mislim da smo napravili jedan dobar stručni štab, da sam na neko moje insistiranje sam tražio gospodina Manića da bude moj pomoćnik, jer ja mislim da svaki grad koji ima takvu fudbalsku veličinu da bi on trebao da bude u tom klubu, jer sami znamo šta je on dao i srpskom fudbalu i korejskom fudbalu. Imam veliko poštovanje prema njemu kao igraču, naravno i kao treneru i čovjeku. Naravno da su tu i kondicioni trener. Ja ga zovem Profa. Svi ga zove tako. Profa, da je tu trener golmana Jončić. I mislim da smo mi napravili jedan dobar stručni štab koji može da iznese sve to i čak da napravi neki rezultat, naravno ne neki rezultat, nego rezultat u okvirima očekivanja kluba. E sad to zavisi mnogo od nekih drugih stvari, ali mislim da to polako ide sve svojim tokom i nadam se da će to biti sve onako kako treba. Ne želim nešto puno mnogo da obećavam, ali kada počne prvenstvo i kada uđemo, onda će se sve pokazati da li smo da radili dobro ili loše. Radivoje Maniću, da li je trebalo da dođe Dražen Dukić ovde pa da ti konačno dobiješ neophodnu afirmaciju koju si slušao i ranije u svom Radničkom? Ja bih se pre svega zahvalio i Draženu i predsjedniku Zoranu Nikoliću što su mi pružili priliku, iako nisam se znao sa Draženom pre ovoga, insistirao je da mu ja budem pomoćnik i jedino ono što ja mogu sada da obećam jeste da ću se truditi sigurno da svojim radom, zalaganjem i ponašanjem i na terenu i van njega pomognem maksimalno i Draženu i predsjedniku i igračima i klubu da naravno klub podignemo na još veći nivo koji je bio do sada. Sigurno neće biti lako, ali trudit ćemo se svi maksimalno i eto, počele su pripreme, sve je krenulo da kažem onako kako treba. Svi rade maksimalno, trudimo se, svako zna svoj posao, razumemo se, svi smo bili u fudbalu, tako da jednostavno kada se tako radi možemo očekivati sigurno nešto dobro. Ja se nadam da će tako biti do kraja priprema. Još jednom kažem, Dražen je iskusniji od mene što se tiče tog trenerskog posla, mogu mnogo toga da naučim i drago mi je da sam pored njega. To se vidi na svakom treningu, nešto novog. Što je novo i za mene čak, iako sam ja u trenerskim vodama, ali ovo što je ipak je to nešto na nekom većem nivou i sigurno da mogu mnogo što da naučim pored njega i nadam se da će ovaj stručni štab uspeti da napravi jedan dobar rezultat koji će zadovoljiti apetite svih ljubitelja fudbala u Pirotu i samog grada. Gospodine Dukiću, ja nisam bio u Pirotu, kada ste došli bio sam na odmoru i jedva sam čekao, pravo da vam kažem, da se vratim i juče prekjuče odmah sam popodne došao na prvi trening da vas vidim i mogu da vam kažem da je vaša pojava ovde izazvala emocije u meni s obzirom da sam pratio vašu karijeru, da sam grdne utakmice prenosio dok ste igrali po beogradskim klubovima i tako dalje, tako da ono pitanje koje obično postavljam ljudima koji dođe u Pirot, da li znate gde ste došli, vama ne mogu postaviti, jer vi Radnički znate dobro. Pa, da vam kažem, Radnički, ja sam odmah na početku razgovora rekao da ja izuzetno uvažavam fudbalski klub Radnički i grad Pirot i
tu fudbalsku javnost koja je veoma probirljiva. Ovdje ljudi znaju fudbal, ovdje ljudi poznaju fudbal. I onda još, za mene je to još ovaj neki veći motiv da se ja dokažem. Naravno da znam gdje sam došao i nikakav nije problem ja kao trener da ne mislim da mogu da napravim u ovom klubu, da napravim neki dobar rezultat i da čak i možda afirmišemo nekog mladog igrača i da ovaj podignemo to na neki veći nivo, ja ne bih ne dolazio. Ja želim izazove i uvijek sam spreman na to da dam sebe u službi sam ovoga kluba, jer je klub iznad svih nas. Ja to ne govorim samo sad iz neke kurtoazije prema Radničkom, nego u bilo kojem klubu da sam radio, ja dajem sebe dok sam tu. I to je moj klub. Inače, ja imam svoj klub koji je ovdje Beograd, ali onim klubima koji radim, ja ih smatram svojim, dok se vjerovnim me, taj klub mene hrani, mene i moju porodicu, tako da ja moram imati poštovanje prema... Gledajući trening juče vas, ja sam vidio vašu emociju. Vidio sam to da se ceo dajete, kako ste rekli, kada objašnjavate igračima, kada radite i tako dalje. Odmah moram da vas pitam i vas i Radeta, ima li materijal za dobru kuću? Naravno da ima. Naravno ima tu dosta mladih, zato pitam, neki su otišli, o njima nećemo, koga nema, gotovo. Naravno da ima materijala i ja kada su me pozvali na razgovor čelni ljudi i gospodin Nikolić, ja sam prvo što sam pitao da li ima mladih, znao sam da ima mladih igrača, ali ja sam trener koji je radio sa mladim igračima i volim mlade igrače, ali naravno da mladi igrači ne mogu da iznesu teret ove lige prvenstva, naravno uz neki spoj sa iskusnim. Sa nekim iskusnim igračima, ovdje ima dosta materijala, dobili smo u posljednja 2-3 dana, dobili smo dva kvalitetna i dobra igrača, ljudi koji su odavde iz Pirota, koji su igrali po nekim drugim klubovima i meni je drago da su se oni vratili i sa njima smo dobili dosta. Nadam se da će i ovi koji budu došli, da će se vrlo brzo uklopiti i da će se brzo uklopiti u tim i da ćemo napraviti jedan onako po meni, ajde da, ja ne volim da obećavam i da pričam neke priče, volim da radim maksimalno pošteno, otvoreno prema svima, znači i za saradnju sam, za svaki vid saradnje sa i naravno u klubu i u gradu i naravno i sa medijima, bez medija se ne može, jednostavno ja sam takav čovjek, otvoren do onoga momenta dok ne vidim da ako neko ima lošu ili zlu namjeru. Pa i ako je loša i zla namjera, da vam kažem... Samo korektan odnos i onda je dobro svima. Mene ne mora niko da voli u Pirotu. Ja imam svoju porodicu u kući koja mene voli. Ali možemo da se uvažavamo. Uvažavamo i poštujemo i nikakvog neće biti problema. Moja praksa je da ti prvi razgovori ne sadrže da govorimo o imenima, s obzirom da Ivan Šano, ovaj došao, ovaj otišao, Dojkić i Dimitrov to zaslužuju, međutim, sve ostalo još uvek rano. Ali ću raditi, ja pitam, s obzirom da im ja vam bio trener, da li ovi mladići koji su priključeni prvom timu, da li uspevaju da izdrže ove napore i kako gledate na njih? Sigurno da je ovo nešto novo za njih, nov rad, profesionalni trener, oni se nose dobro sa time i ja mislim da je šef zadovoljan kako to ide i ja mislim da će tu biti nekih pozitivnih iznenađenja što se tiče tih mlađih igrača, nećemo sad o tome, ali iskreno ja sam veoma zadovoljan i kako rade i kako se ponašaju na treningu. Mislim, cijela ekipa, to su sve izuzetni momci, tako da tu nema nikakvih problema. Svi ovo shvataju veoma ozbiljno, radi se na jednom visokom nivou i ti klinci su se uklopili u sve to i možemo mnogo da očekujemo od njih. Vi ste pratili, pretpostavljam, kvalitetnu ligu. Svi ovi momci su igrali veoma dobro, Radnički ostavio snažan utisak i sticam okolnosti nekih je na kraju bilo tako kako je bilo. Inače, oni su igrali veoma dobro. Što se tiče igre, naravno da sam pratio ovu ligu i radio sam u Beogradu i dosta sam upoznat sa kvalitetom lige. Moram napomenuti, bez obzira na sve, iako je Marijan Živković je napravio dobar rezultat i ekipa Radničkog igrala dosta dobro. Znači, veliki dio zasluga ide i bivšem šefu stručnog štaba, kojeg ja uvažavam kao svog kolegu i naravno da mu želim u ovaj...
u Novom Pazaru puno uspjeha i sreće. Ali što se tiče ovih, kažem, Radnički igrao dosta dobro, napravili su dobre rezultate, ali sada... I kontinuitet su imali dve godine bez mnogo turbulencija. Pa naravno, kad imate kontinuitet, znate da u ovom poslu, ako, da je to proces stvaranja. Jednostavno, niko nema čarobnog štapića, pa će sada, kada dođe, može da dođe, ne znam, kogod hoćete, pa će on napraviti za mjesec, dva ili tri, nešto što je spektakularno, da kažem. Ne. To je jedan proces koji treba vrijeme za to, treba igrača se naviknu na neki rad, svaki trener ima svoj zahtjev. A što se tiče mladih igrača, mislim da ovdje ima potencijala. Neću govoriti o imenima. Ne, nećemo, sigurno, ali generalno. Ali generalno ima dosta mladih igrača. Odgovaraju vašim zahtjevima za sada? Oni odgovaraju, naravno da odgovaraju. Izuzetno su, prvo su prije svega dobre ličnosti, dobri momci. E sada, naravno da ima tu neke stvari koje ćemo mi ispravljati, ali ima potencijala i da vam kažem, ja sam to rekao igračima, bez obzira na sve, onaj ko zasluži na onom terenu, on će igrati. Da li imao 33, 35, bravo, 17, mene to ne interesuje. Samo onaj koji može da donese ekipi boljitak, da donese da napravi razliku, da imamo svi benefit od toga, taj će igrati. Imena me ne zanimaju. A tu ima igrača koji mislim da mogu da... Kako je dalje plan? Koliko treninga dnevno? Kad ćete da im bacite fudbal, tako kažem, da se igra na dva gola? Hoće li biti nekih utakmica? Što se tiče, postavili ste mi pitanja, pošto vi ste bili na odmoru pa ste se vratili, kod nas je lopta prisutna od prvog dana. Mislim na dva gola sa nekim ekipama. Što se tiče plana i programa, vidim da radite stalno s loptom. Plana i programa pripreme imat ćemo 22. prvu provjeru, pošto nismo mogli da nađemo nekog adekvatnog protivnika za ovaj period priprema, odlučili smo da odigramo jednu utakmicu između sebe sa našim omladincima, što će biti onako i dobra motivacija i za njih. I jednostavno moj način rada je da krećemo prvo od slabih protivnika, pa tako imat ćemo 22. sa omladincima utakmicu, 25. utakmicu, ne znam tačno da li je Janko utanačio sa nekim zonašem ovdje iz ovog našeg okruga. I već posle koliko sam čuo Tanas Korajić, navodno. 30. sa Sinđom, Niškom, i već posle će početi, imat ćemo, to su te prve tri, znači veće utakmice koje će biti onako protivnici ili koji su pandam nama ili čak i jači od nas, da se izmjerimo, da vidimo šta smo mi to uradili, kakva nam je budućnost i perspektiva. Moram to da vas pitam, zbog toga što se već komentariše po Pirotu, a gazim princip. Videli smo tu Emu Nikea, koji je dok igrao za Slobodu ovde protiv Radničkog odigrao dobro. Kako gledate na njega, on je još uvijek na probi, konačnu odluku niste doneli. Pa, što se tiče... Koliko želite da odgovorite, tu možete, ako ne, onda... Ne, mogu da vam odgovorim, on je trenutno tu kod nas, da vidimo... Da li vaši zahtjevi... Ima još da pogledamo neke stvari, da vam kažem jednu stvar. Kad bih ja mogao tako da procijenim sve igrače za dva ili tri treninga, ja bih onda bio čudo, možda bih bio milijarder, bio bih možda menadžer, pa bih vidio, snimio igrače i rekao, taj je pravi igrač. Naravno da ga znam... On ima određene kvalitete, bit će još u trenerskom procesu i radu, pa ćemo vidjeti. Bit će tu još igrača koji će doći, da kažem, uslovno, pod znacima navoda, na probu, da vidimo, da izmjerimo. Ja donosim odluku, ali moji saradnici vide nešto što ja ne vidim, pa se mi na kraju treninga iskonsultujemo svakog šta, kako. Tako da mislim da tu neće biti po tom pitanju. Mislim da nećemo, ako dovedemo tih još 3-4 igrača, da neće biti mnogo promašaja, ali ne mogu da garantujem, nema tog na svijetu. Neću da vas pitam na kojim mestima, čisto je zbog ovih naših koji su tu i tako, ima vremena za to. Malopre smo u redakciji pomenuli, to možete i vi rade da kažete, nekako očekujemo od vas, obzirom da ste radili sa mlađima, da napravite bolji uvid nego vaši prethodnici kad su u pitanju mlađe kategorije, gde sam ja na neki način ušao uslovno u nekakav sukob sa ljudima iz kluba.
Pa što se tiče toga u ovom momentu sam više baziran naravno na prvi pripremni period i sve, ali kako bude vrijeme odmicalo to dosta stvari zavisi. Neće vam biti sve jedno kako se radi tamo? Što se tiče, kažem, te omladinske škole, ja sam radio u omladinskoj školi dosta 4-5 godina i otprilike znam kako to funkcioniše, ali ja ne bih ulazio u taj dio posla što se tiče organizacije i toga kako. Ja sam uvijek ću biti na usluzi i ja sam već kontaktirao sa trenerima. Da, ali hoćete im dati program da ipak svi rade po istom programu. Ako, da vam kažem, to je već neki mnogo veći posao i zahtijeva tu nekog direktora omladinske škole i tako dalje i tako dalje. U ovom momentu ja sam im na raspolaganju. Ko želi da pita? Ko hoće, ako mogu, tak ćemo i održati. Imamo neki dogovor da održimo neke treninge sa omladincima, kadetima. Sve što im trebam, ja sam tu. Ako im trebam, ja ću da pokažem da budem na usluzi. Ako traže neki savjet, naravno, dobit će ga. I mislim da bi to trebalo da bude u narednom periodu, da bude praksa, da mi sarađujemo svi, jer nama je u interesu radnički, fudbalski klub Radnički i ti igrači koji su, jer sutra za godinu, dvije, tri, pet, mi trebali bi da crpimo igrači iz naše omladinske škole. Ali to je već neka druga priča na koju mi ne možemo baš tako sada s neba, da kažem, pali pa da utičemo, jer imamo nekih prečih stvari, a mislim da ima ljudi u klubu koji će to polako da dovedu na svoje. Rade, piratska deca su talentovana, ali treba se radi više sa njima. To ti znaš. Sigurno, pogotovo to je, mi non stop svake godine, iz godine u godinu se non stop priča, moramo da obratimo pažnju na školu fudbala i... Već smo promukli. Non stop se to, ali mislim da će se to rešiti, pogotovo ja sam bio u toj školi, vodio sam u mladince, mislim da smo tada kvalitetno radili, mora da se rad podigne na jedan viši nivo, znači da sami treneri pokrenu inicijativu. Rade i na sebi više. Tako je, da napreduju, da se jednostavno, da bi privukli tu decu koja hoće da igraju fudbal, da jednostavno i ta deca i roditelji koji dolaze da vide da se tu radi nešto, da kada svi budu zadovoljni, ja sam radio u Nišu proteklih par meseci u privatnoj školi, non stop su roditelji prisutni na terenu, znači privatna škola mora da se radi, znači zadovoljni su, pa neko ima neku primjedbu, ali non stop, znači kao trener i kao pedagog toj deci mora da se napreduje non stop, da se nešto novo uvodi, da se traži kako bi bili svi zadovoljni. Znači isto važi i ovde kod nas, znači moraju pre svega treneri sami od sebe da krenu, da unesu nešto novo, da se po meni pojača taj rad malo sa tom decom, da maltene skoro svakog dana moraju da budu aktivni, jer ako mi tu decu ne uvedemo u taj princip rada, da oni steknu naviku, posle je kasno. Znači, tu se pravi, tu se uči, dok su u tim mlađim selekcijama, čak dole od najnižih selekcija, pa kad su već u kadetima ili u mladincima, to su već gotovi igrači, znači tu nema mnogo prostora za neki napredak, osim nekih taktičkih zamisli koje trener sprovodi, ali sve ostalo mora da se mnogo više radi i da se obrati pažnje na to u tim mlađim. Ja bih samo dodao na ovo što je rekao Rade. Prvo, ako što se tiče, kažem vam, kako bi neka moja vizija i gdje sam radio u klubovima, prvo, da bi mogli da imate dobru kvalitetu mladinsku školu, mora da imate infrastrukturu, uslove. Mora da imate stručni kadar. Mora da imate razumijevanje svih ljudi u klubu. Mora da imate dobru sponu između trenera i to je šefa stručnog štaba sa svim ostalim trenerima. Mora da ima podršku od grada. Mora da ima podršku svih. Jer ta djeca, s obzirom na današnje uslovi, način života, imaju mnogo više iskušenja za neke druge stvari. Ne kažem, ja prvenstveno sada u ovom momentu govorim o fudbalu. Ima mnogo sportova, ima sportova drugih koji... Uzećih. Nije, pa na kraju krajeva i na Kauzmu, ima ih za sve ako se mi organizujemo i radimo kako treba. Ima za sve te djece. Ali je važno da ta djeca nijesu na ulici. Da ta djeca ne... Tako je. Da ne ima poroka koliko god hoćete. Da se bave sportom. Pa sad, naravno, ćemo se mi truditi da uzmemo što više za fudbal, jer ovaj je grad, fudbalski grad.
Eto, samo sam to htio da kažem. I bolje da treniraju da su u bilo kojem sportu, nego da su stalno na ulici, da su po kafićima, da su, naravno, uz to ide sve škola, tako dalje, ali mogli bi da pričamo tri dana. Dobro, što ste rekli, na kraju jedno poluprivatno pitanje vama. Dolazili ste u Pirot kao fudbaler, sada dolazite na drugi način. Pirot je porastao, kako ste primljeni i kakvi su prvi utisci? Mogu reći da sam prijatno iznenađen što se tiče toga. Prijatno sam iznenađen. Jer Pirot je postao pravi grad. Dugo nisam bio u Pirotu, ma i tada kada sam dolazio, to je bilo na dan ili dva, pa nemate vremena da vidite neke stvari i da onako malo sagledate neku širu sliku. Mislim da je Pirot, da su ljudi izuzetno gostoprimni, da sam izuzetno primljen od svih i u grad, naravno u klubu i u svih ljudi u gradu i tamo gdje se krećem, tako da mislim da je ovo grad posebno sad u ovom periodu koji živi, koji je izuzetno, izuzetno živ i šta da vam kažem, zaista sam prijatno iznenađen i osjećam se izuzetno, izuzetno prijatno u vašem gradu. Vama dobrodošli u Pirot, Radetu dobro se vratio u Pirot, hvala vam lepo i vidimo se popodne na terenu. Hvala vam. Hvala i vama i sve najbolje, nadam se da ćemo imati dobru i kvalitetnu saradnju. I otvoren. To bez daljega. Hvala puno.